ovde uposati deci na dečijem odeljenju. Bogu hvala, mali je broj dece trenutno na odeljenju. Došli smo svakako da posetimo kako decu, tako i zaposlene ovde u bolnici, da im pokažemo da mislimo na njih i u ovoj nedelji, kao i svaki dan u toku godine. Ono što je bitno da naglasim, ja kao neko ispred lokalne samouprave, lokalna samouprava i grad Pirot izdvaja značajna sredstva za lečenje dece u okviru svog budžeta, tako da imamo 2.600.000 dinara opredeljena za namene za lečenje dece. Uz to, kao što znate, Narodna skupština je ovaj grad Pirota je usvojila odluku o tome da pomognemo sa 8 miliona našim mladim sugrađanima kojima je pomoć trenutno jako potrebna. Tako da ovu dečju nedelju samo eto obeležavamo ono što svakodnevno radimo i ujedno time naglašavamo koliko je bitno i koliko je Pirot u stvari grad deci i porodici. Eto, volela bih još jednom i da podsjetim da imamo i humanitarnu akciju organizovanu takođe za našeg mladog sugrađanina gde će sva deca učestvovati i dati svoj doprinos u ovom trenutku.